smo, a kako ćemo da se vratimo, ja ne znam. Znači, imamo zimske gume, šara 9 mm i lance. Pa će da bude valjda dobro. Idemo. Pokušat ćemo da se popnemo do Malog Vukana, ako budemo uspeli. Ali, zasigurno imamo kupanje u Ždrelu, to je ono što nam ne gine. Krećemo od mesta 4 Lula, evo ga. Za Gorske službe spasavanja, čisto da znaju gde smo. I to je to. Boga mi, bit će ovde žestoko danas. Evo, krenuli smo ka Malom Vukanu u zimskim idiličnim uslovima. Prvi ozbiljni sneg je pao u Srbiji danas i nije bilo lako čak ni doći do izvrsa do česme 4 Lula i početne tačke. Dosta je bilo sneg i na kolovozu. Sad kad smo zašli u šumu, totalna idila. Znači, ne znam koliko će se vidjeti gore sa vrhova, ali nama je već sad ekstra. Pogledajte ovo. Znači, od česme 4 Lula ima dve staze. Odlučili smo se preko onog kamenjara da idemo gore do Malog Vukana i to je to. Verovatno posle do Velikog. Vidjet ćemo kakvi budu vremenski uslovi, kakva bude situacija. Prvi malo teži deo. Vidjet ćemo kakva bude situacija, nećemo po cenu života, jel? Lagano. Ježevac preko puta. I mnogo, mnogo snega. Evo još jedno odmorište. Ovako preko ovih stančina se penješ. Nije baš duo vetar. Pogledajte šta je to. Poprilično nenormalna staza za ove uslove. Definitivno nismo trebali da idemo ovuda, ali sad. To nam je bila neka želja. Da probamo u ekstremnim uslovima. Pa koliko može, može. To je to. Jedna terasica. Pogledajte šta je to. Hop. Gore idemo. Idemo, Peđa. Biće zajebano još ovo da se savlada, vjerojatno. A to stalno misliš posle ko zna kako što da ima. Ovo da nosi. Ne sam ni da odim do ovog špica da ne bi pao odavde. Ali lično, uslovi stvarno spartanski totalno. Jedan ovde video. E, da. Ko dočeka bazen, uopće? Ovde je bolje da stojim dok vam ne vredi ovako. U hodu, pogledajte i šta je to. Au, mile. E, Peđa. Ajmo na Gajtan. Jedan po jedan. One by one. Sada smo na tvrđevi Ždrelo. Op. Dobro, dobro. Samo da usnimo tvrđavu. Ili ti ostatke. Tvrđave. Op. To je to. Malo da snimimo ovde. Tu se dole ne vidi ništa. Skok u prazno. I jao, Peđa, boje da nisam vidio šta je pored nas. Pogledaj ovo. Da, ništa, krenuo bi sam. Aha, ali si se maskirao kao da si krenuo na Mont Blanc.
Idemo. Evo, penjemo se bez problema. Znači, ide to nekako. Pogledajte šteta je što nam se ovi pogledi ne otvaraju. Pa se slabo šta vidi. Jer mi idemo sad po grebenu. I lep je pogled. Baš je onako... Morat ću da prekinem ovde. Samo malo. Pogledajte to. Tako ide se grebenom koji je poprilično širok. Nije težak, nije opasan sam po sebi. I bilo bi baš lepo da se vidi nešto ovaj sa strane. Ali šta da radimo, takve vremenske uslove smo odabrali. Niko nam nije kriv. I ovo ima neku svoju draž. Znači, generalno je prelepo. Puno koncentracija, bez mnogo snimanja i okretanja. Mora se brinuti na svakom koraku. Evo vidite kako je to. Op, tu da idemo. Peđa, evo ga dole. Ovo sreća što mi zapravo ne znamo gde smo sad. Dole je neki totalni ambis. I pogledajte vi sad kako je to litica. Put ide ovuda, ovim obodom. Nije to, ne znam šta, opasno, znaju ko je prošao vuda. Ali onako, deluje sablasno sad u ovakvim uslovima. Mislim da nećemo ići do velikog Vukana kako stvari stoje. Zato što nema svrhe. Kad pogleda nema, a pogled sa velikog Vukana je fantastičan, ali šta vredi kad ga nema. Nego ćemo eto čisto ovde malo da odradimo fiziku, što bi rekli, da se malo bavimo sportom i penjanjem i posle idemo na opuštanje u banju i to je to. E sad malo više se ne vide ni oznake na stablima, a inače su siromašne kao i uvek, ali u principu jako smo blizu, tako da pogledajte dole šta je. Znači, koliko je to jedno? 30 cm sigurno je snijeg ovdje. Na malom Vukanu. Pogledajte kako je. Predivno belo. Suv snijeg. Op. Tu su i drugari. Sad će vidimo. Tu smo blizu bre. Da, mali Vukan. U totalnom haosu. Bez ikakvog pogleda. Ali sad šta je tu je? Nema mnogo zadržavanja. Pogledajte vi šta je to. Kakav haos. I koliki sneg. Idemo Đoriću. Hop. Oooo. Ovde, boga mi, ima jedna 34 cm snega. Idemo. Hop. Idemo. Evo još neki planinari. Susret. Ladno smo došli na vrh. A mogli smo da odemo i na Gudurički danas. Komotno je. Nikaka razlika je. Znači prvi put bez wow efekta. Sad smo na malom Vukanu. A pogled sa vrha ne postoji. Au. Ništa. Kupanje. Je sasvim izvesno. To je to. Koga krenulo spuštanje sa malog Vukana, sve u najboljem redu. Malo su uslovi ovako da moramo sve s nogu da radimo. Nema mnogo ni grickanja, ni pijenja vode, nego bežanija. U banju. Šta drugo da se radi, mislim. Ekstremni su uslovi. Nema uopšte mogućnosti za neke vidike i vidikovce. Evo, pogledajte kako. To je ogromna litica i pogled je fantastičan, ali šta vredi kad ga nema. Tako da napuštamo mali Vukan, vraćamo se gustoljubivim stazom, ima kružna tura, znači ne moramo da se vraćamo preko onog stenja i kamenja gde smo se pentrali i gde je bilo potpuno nepreporučljivo ići u ovakvim uslovima. Ali eto, prošli smo, imali smo avanturu. Opa, hop,
prestat ću da snimam, pošto više nema šta ni da se vidi. Evo odavde se vidi malo ova litica malog Vukana. I to je to za danas. Idemo u Ždrelo. Vraćamo se. Interesantno, jer bukvalno po ovom haosu treba naći stazu. Znači imamo navigaciju. Mislim, ovde je sve dobro ucrtano, da kažem, ima puno puteva, nije ništa sad to nešto. Ali opet, vidite kako je to, kakvi su to uslovi. I sad ja i kreći se. Po ovome. Sreća što ćemo mi ipak vrlo brzo da se vratimo u zonu komfora. Na ovu lepoticu smo naišli u povratku. Ovoj grupi se žuri kao i uvek, ali ja ne mogu da ne zavirim da vidim šta je. O, sklona je padu, što je velika šteta. Eto ga. Pali smo ako smo bili, ako smo skloni padu bili. Ajde, idemo. Antika na delu. U možda i najkraćoj turi. Ali silom prilika je tako. Jer su ovaj uslovi negostoljubivi. Adrenalinski doživljaj smo iscrpli gore na penjanju uz stene. Po ovakvom vremenu i može se reći da smo ipak na kraju zadovoljni. Znači, kad god se dođe u prirodu, ovaj nikad nije promaš, pa makar i da su uslovi malo ekstremni. Idemo sada već sasvim polako nazad, ovo, jer smo vrlo blizu četiri lule. Ova staza je potpuno gostoljubiva, znači kojom idemo u povratku, znači totalno njome prošetati i u ovakvim uslovima bez ikakvih problema. I u usponu i u silasku. Evo ga izlazak na Vidikovac Gornjak. I verovatno ni od njega neće biti ništa. Ipak se nešto otvara, ne bude stvar totalno. Evo magija Beline. Fantazija. Kao u bajci. Vrlo blizu smo četiri lule, kružnom turom, za nekih, a sad ne znam, ajde. Boga mi, skoro 4 sata, podužilo se. Dok smo se popeli, dok smo malo razgovarali uz put sa nekim planinarima, ali u principu imamo vremena za sve. Uživamo malo u ovoj idili, malo smo se zadržali na onom Vidikovcu Gornjak. Fantazija. Ajde! Ajde! Pa će mi propasiti i ovaj telefon, jel?